Moj tam, moj mama je tam, aj ovako je onako, aj ovo je ono. Dok ne povilenim. Dok se ponišavamo, kunim ti se. Šta? Ne znam. Ja to mislim za sebe. I ja isto. Sve ponižavam? I ti ja isto. Sigurno? Isto sam ja malo više što sam bila kod bebice, ali dobro kad... Ako ovo, ti si bar stavila DNA. I odlučila si se na koju ćeš kanali, mnogo se ponižavamo. Kao neke čurke guske, idemo majkima. Umjesto za nama da idu, mi idemo za njima. Pa to je i meni malo, znaš... Nije, pa Miljana, logično ćemo ići za njima jer oni idu brže. Jedi govna. Pa stvarno, onda mi onda pozadi krku. Ali stvarno da, kao neke dve guske. Majke mi smijela nam se ljudi napolju, devojke, momci, svi. Veruj mi, ceo svet nam se smeje. Ja takav osjećaj imam. Ja više da pravim od sebe budalo neću. Imaš paljač. Hajde idem u rehabilitaciju. Tamo može da se puša, daj mi rukicu. Hajde bre, otišli smo zajedno. Niti nas pitaju. Izlaze sami, idu sami. Znaš, kad bi mogli sa nekom devojkom koja ima stav i karakter tako da se ponašao. Ja sam ovdje izgubila i stav i karakter i apsolutno sve. Miljana, ali ti ja imamo stav i karakter? Nemamo apsolutno ništa. Kako nemamo? Nemamo apsolutno ništa. Znači, preko svega prelazimo, da. Preko svega prelazimo. Ti si prešla u pub preko onoga, preko svega. Danas preko onoga, znaš, kad bi smao neko da ide sad vremena, da me ne pozove i da sam ja stara Miljana. Znaš, kad bi smao? Znaš kada je Ivan Marinković tako ostavio mene? Pa ne bi se, dva minuta me nema, on se trza, gleda na žurci gde sam. Mnogo jadno, Aleksandra, kunem ti se. Znaš li, Nijena, da ti kažem iskreno? Mnogo jadno. Ja nisam videla onu situaciju koju je on imao sa ovom, kada je ispao onaj zadatak da joj bude rob. Kažu mi da je masirao, ali ja vidim da on nema želju da bude sa njom, ali opet kažem, mogla si da odbiješ zadatak, razumeš? Pa nije mogao da odbije, dobro, ispoštovao je zadataka, mogao da kaže dođe Aleksandra, razumeš? Zvao me, ali ja nisam htjela da dođe. E, pa onda je druga priča. Vi spavate tu? Aha. A u izolaciji ne? Ne. A tu smo, brate, već 4 nedelje, pa isto je šta ovdje ili tamo. Samo što ima krevet. Ne znam šta ti kažem. Uopšte mi se ne sviđa, ja ne znam, evo ti cigara, ne znam za tebe, moje ponašanje mi se uopšte ne sviđa. Ovdje upaljač, valjda bio je. Uopšte. Kunem ti se. Kunem ti se Bogom. U sve na svetu ti se kunem. Da me više dokurčilo sve. A iskreno mi kaži, jel se ja ponižavam? I ti ja, veruj mi. Ako hoćeš da ti kažem za reality, top ti je, kao što bi ti meni rekla. Ponižavamo se obe. Ponižavamo se obe. Znaš kad bi Zvezdan ostavio Anđelu da ide tako sama ili... Izlaze, oni idu. Stigli već na pola puta, mi tek izlazimo iz rajskog vrta, razumeš? To da. Odvratno, odvratno, odvratno. Da odvratnije ne može da bude. Ko guske neke, ko čurke. Guske u magli. I samo, Filipe, Zola! Odvratno, odvratno. Sad ne treba tamo da idemo, ako mene slušaš. Nek dođu da vide gde smo. Dobro, do duše, ja se tako noš povučem, pa me Filip traži. Hajde da vidimo sad ko će koga da traži. Hajde. Koliko sati tačno? Ne znam. 3:35. Evo da vidimo, do 4 ćemo da čekamo, da vidimo da li će nas potražiti. Šta plačeš sad? Mnogo si jedno osjećam od Aleksandrija. Joj, Miljana. Ne. Što malo smokija? Neću. Neću ništa. Uzmi kako kolice malo. Neću. Trebamo vrata otvoriti, Milja. Nemoj plakati, jebote. Čekaj. Da izađe ova dimčina.
znaš što ti plačeš? Ti plačeš zbog toga što si uradila ono s bebicom, pa sad opet sa Zolom, a pre toga sa Zolom, pa razumeš me? Ti si se pogubila u svemu. Jesam. Da, vidim da si se jesam. Pogubila. Jesam. I ti sad ne znaš da li je to ono pravo, a želiš da je pravo, a znaš šta si uradila. Da. I svesna si i kritika i svega, i svesna si da si ukaljala sebe. Da. I onda si pogubljena. A znam. I onda očekuješ da ti je, razumeš, ako ti je već neko prešao preko nečega, da ti bude tu non stop. I onda vidiš sad kad malo popije, da ode malo, razumeš. Sve razumem. A i ti si u istoj poziciji, samo ti si jaka i nećeš da kažeš. Ti se praviš da je sve dobro. Dok ja plačem kao pička. Da, ja dosta stvari ćutim. Znaš šta bi Dalila rekla, lupam, nju uzimam u obzir, pošto ona bila sve lupam. Mrš u pičku materinu, gde me vodiš ti gosti, na pola puta haos mi napravila. Znam, Miljana, ali, znaš, nekako osetim da se zaljubio u mene. Ali opet neke stvari koje je uradio, treba mi to da sažvaćem i još neke ljude na leđima, zbog njega, što je on napravio glupost. Da. Znam. Ne znam, ne znam, ja sam totalno sluđena. Dobro što u četvrtak nećemo da imamo klipove. Da. Radujem se tome. Imaćemo porodične samo. Pa da, porodične klipove. Porodične, čuj mene, klipove od porodice. Da. Jesu to oni? Joj Bože, ja, Miljana, naš, sad si mi istripovala, gadno. Šta? Znaš kako to izgleda na televiziji? Imaš jedno pivo da popijem? Ma nemam, ja tražim, vidiš. Da podelimo ti ja. Ne da nam drvo. Drvo, daj! Nema. Popili su sve. Jel si bila Herbafast Detox Lady? Prošle godine da. Jel ti pomogao? Malo. Jel ti ubio apetit? Ne, ali ideš više u WC. Meni je skroz ubio detox i lady, oba pijem. I detox ujutru i lady, ali kad počne srce da mi lupa noću, ne znam da li je to anksioznost ili od... Ne, od toga nema po srce, samo ideš više piškiš. Znaš šta si mi pričala, šta si ti pila pa si htjela da umreš? Aha. A rizikovala si, ili se sećaš? Da. Šta si mi pričala u zadruzi čim si došla? Ali ti ne smiješ to da radiš. Nemoj ti da stigde. Ne, nego da zatvorim vrat. Ti ne smiješ to da radiš zato što... Ja pijem ovaj lek za trombozu. I ne znam da li uopšte smijem da pijem te Herbafastove i ostalo. Ma jako, to ti ne smiješ to. Ti trebaš da batališ sve to. Moram da smršam ovak. Ali ti si već smršala. Hoću još. Šta sam smršala? Operisala sam želudac, trebalo bi da budem ko biljka. Ja pa ko biljka, ko grana. Ko biljka će biti polako. Ne znam, Miljo. Jel, znaš ti šta hoćeš i kad legneš u krevet, da ti prolazi nekad den kroz glavu? Ili ne? Pa ne prolazi mi da mi nedostaje, to ne. Ne, nedostaje ti? Ne. Uopšte? Ne. Ni malo? Ne. Pa onda ti znaš šta hoćeš. Pa ja ono što hoću jeste Filip, razumeš? I on se stvarno lepo ponaša prema meni. Ali opet on vuče za sobom neke... I šta izađete iz realitija i to pukne? Ne znam.
ja, koliko god da ti delujem normalno, ja sam totalno slučena. I ti se osjećaš opet loše kao kad si se osjećala loše kad si me zvala. Kad si mi pričala Miljana, meni nije dobro, se sjećaš? Da. Ne posle ove zadruge, nego posle one. Da. Šta li je napolje? Ko je s kim? To me zanima. Više nego ovo ovde, veruj mi. Mi ne znamo ništa. Mi ostrovo dobili, niko se ne oglašava, ni drvo, niti idemo, niti Bože daj. Uradili zadatak među nama. Ja glumila da mi je loše, mama došla u radio. Ja pitala mamu, hoćeš da... Poenta je bila da nagovorimo mamu da uđe za ovu apartman. I kao, u smislu, evo rizikovat će honorare zbog mene, mama kaže neće ni da ga kazne. Odemo svi u apartman, to je bilo pre 7-8 dana. I ne dobijemo ostrovo. Anđela i Zvezdan čuju su završili zadatak. Matura i Anđela odmah dobili ostrovo. Samo rekla drvo uskoro, ispunili ste zadatak i idete. Se pomirili vi? Ko? Ti Zola. Kako misliš pomirili? Pa mislim, jeste ponovo u vezi. Ne. Jeste se ljubili? Ne. Jel ti hoćeš? Jel hoćeš? Neću niko da mi daje rokove. I da bude to kada on hoće. Da. Pa to je on, zato si ti uradila što si radila. Pa plaši me da moje ponašanje. Izvinite, mogu tako da počnem po putu da se jebem. I da kažem izvinite, šta? I da se slikam. Da se jebem i da se slikam. Joj, Miljo. Što, izvinite, govna ne pojedem? Uzmem govna, pojedem, izvinite, probam. Manje bi mi se smijeli ljudi nego ovo što sam uradila. Da, ovo si sad zakucala. Bolje da sam uzela govna da pojedem, iskreno ti kažem. Manja sramota. Rekao bi šta devojka htjela da proba. Pa Maja Marinković jela govno u nekoj sezoni. Po tome poznata. Svi mi kažu Maja Marinković ono što je jela govno. Majke mi, kunem ti sve. Na veće šoli ja pogledala klip, nisam mogla da verujem. Devojka jede govno. Govno jede.